Zdravo. Među nama sada jako žurim, ali želim da ti dam tri brza saveta kako da prestaneš sa prejedanjem. Prvo moraš zaista to da želiš. A ako to želiš, to ćeš i uspeti. Treba da napraviš plan kako ćeš to da uradiš. Dakle, nikada ne smeš da budeš gladan. Moraš da jedeš dobru, kvalitetnu hranu. Dakle, kada kažem kako da prestaneš sa prejedanjem, ako je tvoje telo izgladnelo, ono sa razlogom traži te velike količine hrane, tako da izgladnjivanja, molim te, nema. Fokus na kvalitetnu hranu, to je prvi savjet. Znači, moraš da imaš balansiranu dijetu. Traži nekom individualni plan ishrane i kaže da imaš problem sa prejedanjem i on će znati kako to da napravi za tebe. Drugi savjet jeste da moraš da nađeš drugu životnu sreću. Izvini ako ovo zvuči grubo, ja osjećam tu slobodu da smem ovo ovako da kažem zato što sam ja imala problem sa tim i znam da mi je bilo jako teško da se radujem bilo čemu osim hrani. Tako da nađi neku drugu životnu sreću i zadovoljstvo, nešto što te par malko ispunjava i daj tome šansu. Znači, nećeš ti u početku biti presrećan zbog tih nekih malih životnih događaja, na izgled malih, u poređenju sa, na primjer, celom tortom koju bi da pojedeš, ali veruj u proces i vremenom će ti biti sve lakše da se raduješ stvarima kojima se raduju i drugi ljudi, a da to nije nužno, da nema veze sa hranom. Dakle, nađi neki hobi, pročiti knjige, štikliraj svaku knjigu koju pročitaš, piši dole u komentarima svako svoje postignuće, ja ću ti čestitati za svako. Ja sam imala bukvalno check listu i male stvari poput odlaska do radnje, odlaska do, ne znam, šetnja, znači bukvalno šta god. U početku je to bilo teško za mene da nađem drugu distrakciju, a da nema veze sa hranom, ali uspe se. Treći savjet jeste da nađeš podršku, da neko jednostavno zna šta se tebi dešava i da imaš taj problem i da te ne izazivaju dodatno. Znači, nemoj da u kući objasni šta se dešava, nemoj da horduješ velike količine hrane. Kaži ukućanima da tebe triggeruju svi mirisi pripreme hrane, bar ja znam da mene jesu. Počela bi da plačem kada osjetim te mirise zato što mi je jako smetalo, imam jako izraženo čulo i mirisa i ukusa i jako sam osjetljiva na te stvari. Tako da objasni ukućanima, potraži pomoć od nekoga da neko zna sa čime se boriš i kada ti treba da ide sa tobom u šetnju, da ode da ti odvuče misli i tome slično. Naravno, sva ova odvlačenja misli podrazumevaju da ti dobro jedeš, znači ne treba da budeš gladan pa da tako zataškavaš glad, nego jednostavno to će ti pomoći da preteraš sa količinama. Ako želiš da jedeš nešto što je tvoja fear food, što znaš da imaš tendenciju da se prejedeš, onda uzmi manje pakovanje toga, izađi napolje, pojedi to napolju i smiri se. Dakle, svi ovi savjeti važe isključivo za osobe koje imaju veliki problem sa prejedanjem, koji su gojazni, ne važi za pothranjene, zato što njima velike količine hrane trebaju da ozdrave. Molim vas da uvek imajmo u vidu da ne bi došlo do nesporazuma. Kada telo traži velike količine hrane, ono zna zbog čega to traži. Ja sam tokom mog oporavka od anoreksije jela velike količine hrane i to je bilo potpuno u redu. To je tada bilo zdravo, veoma zdravo za mene. Tako da molim vas, tu distinkciju moramo da napravimo. Eto, ovo je bilo brzinski među nama. Nadam se da će ti biti korisno. Svakako, pretplati se na kanal. Ja sam nutricionista, dijetetičar. Ovdje govorimo o zdravoj ishrani i o prevenciji i tretmanu poremećaja u ishrani. Također i u hipnoterapiji, pošto se bavim kliničkom hipnoterapijom. Hvala na praćenju i gledamo se i dalje. Zdravo!